Evo sa nama u našem novogodišnjem programu i naša Bokica. Ćao Bokice. Ćao, pozdrav. Evo u 2017. novih nekoliko pesama tvojih, novi album za produkciju Kruna. Znači bila si veoma, veoma, ja mislim, radna i uspešna ti bila godina. Pa prošla godina stvarno za mene bila uspešna i zahvaljujem se produkciji Kruna na velikoj podršci, pre svega na saradnji. Uradili smo divan album sa divnih 8 pesama koje se već vrte na radio stanicama i traže se već pesme, posebno Tuđina, recimo Idi glavu ne okreći, Možeš li me pogledati mili i tako dalje, ali sad mislim jedna pesma posebna s kojom sam osvojila 3. mjesto u Obrenovcu za interpretaciju, pesma Sremica i Bosanac, ta sad znači pleni sve, to je to. Poruka neka za naše gledalce za Novu godinu? Gledalcima želim puno zdravlja, zdravlja i samo zdravlja. Uvijek želim puno zdravlja. Sve ostalo će doći i samo opušteno. Nemojte puno da se sekirate. I život je jedan. Živite opušteno, lepo, malo veselja, ali zdravlje. Prvenstveno.